Znači, prvo što me boli kičma, tu si mi stavio 80 kg na, na stomak. Sada bi sam te ja cijelo vidio si spomenuo, ajde. Znači, nikako ti da sam kuću glavu negdje da stavim. E, pomeri malo tu ruku. Jao, majko, šta mi ljudi. Reci, ja hoću legnu pored tebe, ja ne volim se tu da... Ajde, ja što se, što nisam nikad legla pored tebe, pa ću sada legnem. Pa što se? Ne moraš, pa šta? Danas je bilo mu slavo. Eta. Aj, priđeš malo. Eta. E, sad mi je super, već pomoraš. Jel' ova strana? Nisam ja Nikola i ovi kad prebacuješ noge preko njih. Jel' ti ova strana? Ti maziš i poliziš. Jel' to ova strana? Jes. Da. Ta strana. Sada pored mene kad ležiš, noge ne prebacuješ preko mene. Te ne smaraš. Ja te ne smaram. Dobro, kažem ti, nema da me smaraš. Samo se završi ovo, slušaj, već sad nešto kažem iskreno. Da se završi ovaj reality. Da te oči moje ne gledaju više, punem ti se. Znači, kad izađem, znači, uopšte me ne zanima ništa. Znači. Vjerujem, jer se ja ovdje patim zbog tebe, da ja svoju dušu ništa vam ne pada mi na pamet. Daj sam spavim. Što mi pričamo sad? Šta pričaš ti sad, ne razumem? Pa to, kad nisu pričali. Što si žalila se od drve do tamo? Zato što nisu pričali? Ne. Da. Ne. Da, rekao. To je ovdje bilo, kad je neko me pitao, ja, da Janjiš, nekada Janjiš nije moj prijatelj. To sam rekla. To si rekla. To sam rekla, da. Pa što si to rekla? Zato što nisu pričali. Pa šta, ako mi ne pričamo? Pa dobro, mi se sad nikad nećemo pričati. Ne pričamo, ja ti nisam prijatelj, jel? Tako. Molim? Da. Aj, dobro, ajde čuti će spavu, poskine malo, molim te. Ono što sam ja primoran da, da trpim od tebe, to ne bi jedna osoba u realitiju uradila. Dobro. Veruj mi. Ali proći će i ovo. Proći će i ovo, kunem ti se.